Od 22. do 25. februara gotovo da se nije mogla baciti igla na Beogradskom sajmu. Na sve strane slivale su se reke ljudi. I sigurni smo da je već svima dobro poznat razlog za to. Međunarodni sajam turizma koji se po 45. put održao u Beogradu idealna je prilika da se podsjetimo nekih dobro znanih lokacija, ali da se upoznamo sa nekim koje do sada nisu bile na našoj turističkoj mapi. Iako svake godine pogled prvo odluta ka štandovima egzotičnih destinacija, činjenica je da se svi najduže zadrže u hali 4 gde su predstavnici domaćih turističkih organizacija. Tako je bilo i ovoga puta. Sve što Srbija može da pruži našlo se na jednom mestu. Banje, planine, reke, jezera, vinske rute, promocije manifestacija. Gde god se okrenuli, imali ste šta da vidite i da poželite da baš to mesto u Srbiji bude vaš izbor za sledeći odmor. I dok su se oči punile lepotom, čule su se na sve strane dobre vesti kada je u pitanju razvoj ruralnog turizma u Srbiji. Priliku da saznamo o čemu se tačno radi imali smo na promociji i puštanju u rad sajta Naša sela, koji ima za cilj da se glasno i jasno čuje za domaćine koji su na jugu Srbije otvorili vrata za prijem gostiju. Pre više od 10 godina imali smo direktora Svetske turističke organizacije pri Ujedinjenim nacijama koji je bio u Srbiji i posle obimnog istraživanja izjavio je pritom da je ruralni turizam nešto što je najperspektivniji turistički proizvod Srbije i gde bi mogli steći najveću konkurentsku prednost. Od 2000. Godine do danas, od nekih 20 seoskih turističkih domaćinstava koliko je bilo zvanično registrovano, na današnji dan imamo skoro 800. Prethodne godine bilo je 155.000 noćenja, od toga su 35.000 su bili strani gosti. Prema tome, ruralni turizam jeste jako važan, ne zaboravimo i to da je Srbija, često to zaboravljamo mi koji živimo u gradovima, Srbija prevashodno ruralna zemlja i da nema personalizovane usluge ni u jednom hotelu kao što to može biti u seoskom turističkom domaćinstvu. A danas se ta personalizacija usluga i tekako vrednuje i ni jedno domaćinstvo nije isto, već ima svoju posebnu notu, šarm, gostoprimstvo i razlikuje se. Tako da poseta jednom ne znači ako ste videli jedno da ste videli sve. Svi se toliko razlikuju koliko se i naša Srbija razlikuje od regiona, od okruga do okruga. Ono što sve zanima, verovatno, koji su danas ovde, a to je ovaj program koji od ove godine podržava Ministarstvo za razvoj ruralnih krajeva Srbije, odnosno seoska turistička domaćinstva, etno kuće i salaši, tako da ove godine smo opredelili za početak 150 miliona za to, što mislim da će svakome pomoći da napredi malo sadržaj koji već ima u smislu dograđivanja novog kapaciteta ili recimo nekog unapređenja baš samog sadržaja koji se nalazi tu. Svi ste pozvani da se javite na taj konkurs, a mi ćemo svakako izabrati one koji imaju najbolje projekte da unaprede poslovanje. Imamo obećanje od predsednika sa otvaranja sajma da će se taj fond uvećati još za 150 miliona, tako da ćemo umesto 50-ak, verovatno do kraja ove godine uspeti da pomognemo 100-ak seoskih turističkih domaćinstava i da pomognemo njihov dalji razvoj. Ono što se tiče ruralnog turizma, mi smo kao ministarstvo imali meru nacionalnu koja je sada u Ministarstvu turizma, a što se tiče ostalog pružanja mera za ruralni ili seoski turizam, imamo IPARD program. Znači imamo u IPARD programu MERS-7 koja će biti raspisana i ove godine, ako se ne varam, negde u junu mesecu, gde će, da tako kažem, malo ozbiljniji igrači ili ljudi koji se bave turizmom moći da iskoriste mnogo veća sredstva od 20 do 300.000 evra. Ozbiljni su novci i mislim da onaj svako ko želi da nadogradi svoje domaćinstvo ili etno kuću ili salaš, svejedno, će imati tu mogućnost da uzme od IPARD fondova ozbiljnija sredstva i da se bavi turizmom. U toku je izrada teksta novog javnog konkursa, ja mislim da će biti vrlo, vrlo brzo objavljen, a to je pokretanje privrednih aktivnosti u selima Srbije. Do 10.000 evra bespovratno ćemo dodeljivati svima onima koji su zainteresovani za pokretanje nekog privrednog posla, a za koji jedinica lokalne samouprave bude saglasna da doprinosi razvoju sela. U tom kontekstu svakako su i turističke zadruge ili turistička posebna individualna gazdinstva. To znači da svi oni koji su i čak dobili kuće ili koji žive u selima, a nisu učestvovali u dosadašnjim programima, mogu sada da se prijave i da dobiju tih 10.000 evra. Sada kada smo čuli na koje sve vrste pomoći mogu da računaju oni koji već uspešno plove turističkim vodama, ali i oni koji planiraju da se prepuste istim, red je da upoznamo jednu od predstavnica lokalne samouprave sa juga Srbije koja ima čime da se diči. Opština Babušnica je jedna mala opština, više na jugoistoku Srbije, mala po broju stanovnika, ali je velika po teritoriji i naravno bogati smo selima. Opština Babušnica ima 52 sela, a teritorija od 530 km². Ja sam na čelu opštine od 2020. godine, inače dolazim iz privrede, i taj neki entuzijazam da se u startu pokrene nešto i razvija i to nekom brzinom, naveo me je da razmišljamo šta je to što možemo da pokrenemo u našoj opštini. Obzirom da opština Babušnica ima dosta razvijenu privredu, rešili smo da krenemo da razvijemo turizam i poljoprivredu. Kada sam pitala turističku organizaciju Babušnice koliko imamo kategorizovanih smeštajnih jedinica u našoj opštini, dobila sam odgovor da nemamo ni jedan. Sada mogu sa ponosom da kažem da opština Babušnica posle 3 godine ima 300 smeštenih jedinica koji su kategorizovani. Najpre moram da kažem da najhrabrija odluka zapravo koju smo doneli je ulaganje u ruralni turizam. Naime, opština Babušnica je odobrila subvencije seoskim gazdinstvima u visini od 500.000 dinara. Za tu meru smo izdvojili 5 miliona dinara prve godine. 2 godine smo izdvajali te subvencije i nakon toga smo dobili 150 smeštenih jedinica u seoskim gazdinstvima. U Babušnici je otvoreni hotel prošle godine i trenutno su u fazi izrade još 2 objekta koji će primati turiste u narednom periodu. Ja mogu da obećam da ćemo raditi i dalje na unapređenju razvoja ruralnog turizma, a vas mogu da pozovem da dođete u Babušnicu. Takođe smo brendirali jedan naš lokalni brend, Lužnička Vurda, prošle godine. Jedna smo od retkih opština na jugu Srbije koja je zaštitila svoj brend. Nadam se da će u nekim beogradskim restoranima ili širom Srbije da se nađe na meniju Lužnička Vurda, to je inače prirodni proizvod od mleka, i mogu ovako sve da vas pozovem da dođete u Babušnicu, da probate naš brend i da uživate u obnovljenim seoskim domaćinstvima. Ovaj primer dobre prakse zaista je ohrabrujući i sigurni smo da može da motiviše i druge na slične akcije. A sve to što sada postoji kada je u pitanju ponuda seoskih turističkih gazdinstava sa juga zemlje nalazi se na sajtu Naša sela, koji je svečano i pušten u rad tokom trajanja sajma. Jedno je sigurno, gde god se odlučili da prvo krenete, nećete pogrešiti. Sigurni smo da će vas širom Srbije dočekati srdačni domaćini i da ćete imati odmor koji ćete dugo pamtiti. Zato samo možemo da kažemo srećan put.